kako da pomognemo ljubimcima na vrućini? Da li bi trebalo nešto da se menja u njihovoj ishrani? Odgovor traži naša Tanja Zindović. Tanja? Vidi, ovo u mojoj ruci nije igračka, već beba pomeranca. I ovako pufnasta i mala. Ja ne znam ko može da joj odoli. Ona ne drhti zato što je hladno, nego zato što se Mukica uplašila. Ja ju neću ništa, ali nije tu samo ona. Tu su i druge bebe, tu je i Maša. Selena će da nam kaže koliko njih ima i koliko beba imamo. Selena, dobro jutro. Dobro jutro i vama. Imamo 11 ženki i 3 mužjaka. Imamo takođe i 5 beba. Evo, sad ćemo da vidimo tu i bebe. Tako, one ne drhte, one se nisu uplašila. Moja se beba uplašila ovde. Kažem, danas je malo zahladilo. Koliko vrućina smeta kucama sa dugom glavom? Zbog gustog krzna ne mogu biti na velikoj vrućini napolju. Mi smo im obezbedili klima uređaj u njihovoj kući gde žive leti, a zimi imaju podno grejanje. Da, mi smo, uverili smo se ovde da imaju pravu kuću kao da žive ovde i ljudi. Dakle, ovi pomeranci su pomeranci, ali ima li razlike među njima? Naravno da ima razlike. Svi naši psi su iz linije Vittorio borci. Apsolutno u našoj odgajivačni su panda stara, suštenci čistokrvni, zdravni, vakcinisani i redovno pregledani od strane veterinara. Često se dešava da neki prodavci pare ženku srednjeg ili velikog špica sa malim papiljastim mužjakom, pomerancem, zatim njihove štence koje je teško razlikovati kada su mali, prodaju po dosta nižim cenama i predstavljaju ih kao prave pomerance. Da li su zahtevni? Nisu zahtevni, oni imaju gusto krzno koje se lako održava, mužjaci se ne linjaju. Ženke se linjaju samo nakon štenjanja neko kratko vreme. Oni su odani prijatelji i jako su pogodni za stan, je li tako? Jeste. Da bi izabrali pravog pomeranca, najbolje je savjet potražiti kod onih koji zapravo se bavi njihovim odgajanjem, je li tako? Jeste. Kao što ste vi. Da. Dobro. Evo, imali smo prilike da se uverimo ovde kako to izgleda zapravo u jednoj pravoj odgajivačnici. Evo, imali ste prilike da se upoznate sa ovom jednom mojom malom, pufunastom, živom igračkom. Evo, i ne znam kako... Ne znam, jeste joj dali ime? Niste još? Nismo još. E pa dobro. Evo, ajde mi da joj damo ime neko. Mi ćemo u redakciji da licitiramo pa ćemo da joj damo neko ime. Goco? Jo, Tanja preslatka je zaista. Pa ne znam kako da se zove, nemam ideju. Ali nešto, neko lepo ime u svakom slučaju, dobro će doći. Hvala mnogo na ovom ulepšavanju jutarnjeg programa.